Po Jordanije gnišajući sja tebe, Gospodi, trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina imenjuja. I dugovidnje golubije, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajući sja tebe, Gospodi, trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina imenjuja. I dugovidnje golubije, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajući sja tebe, Gospodi, trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina imenjuja. I dugovidnje golubije, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Po Jordanije gnišajući sja tebe, Gospodi, trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina imenjuja. I dugovidnje golubije, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajući sja tebe, Gospodi, trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina imenjuja. I dugovidnje golubije, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava